Neću više da budem TikToker, ja hoću da budem Kinez. Jedno čekam da postanem Azijat. Evo sad sam na putu da postanem Kinez. Kineski čips. Mislio da je ovo brusnica, ali ovo je neka šljiva, brat. Gledajte, ja mislim brusnica, ovo nešto. Za ovo tek neću da pričam šta je. Još malo da nam stigne jelo. Vidite ljudi šta pići, ja. Slime. Boji Slej Panković, ovo će igra na badminton. Mlađem burazeru da kupim je od. Sa ste, bra. LGBT hobbit. Pošto sam sad Kinez, moram da probam, brate, pače jezi. Male gambore, šrimpove. Pošto sam postao Kinez, kupili smo neke kineske stvari. Sušeni mali škampi, riblja koža s ukusom sira, brate. Ovo je neki običan snack, ali izgleda do jaja. Pirinčana voda, pirinač unutra, brate, pogled. Ovako izgleda. Može pravi. Ovo je više slatko nego slano. Između smoki i čipse. Riblja koža. Daj ga. Kako je ovo sir, brate? Može biti ovo da je sir. Čipsiće te vide kao bacon. Znate one kockaste mali bacon čipsiće? Između slatkog i slanog. I malo smrdi na ribu. Ovo je fail. Sušeni škampi. Mali škampi. E, dobro, mi rečemo škampi. Mali škampi. Čekaj, mali škampi. Tri. Ne, čekaj, čekaj. Zapravo je nice. Meni da ja. Nego, vidi. Kada odlepite sa onih kifli, brate, oni što ima ono slano, to ono s ono so, ono kao što bukvalno odlepe, sa slanog što piće odlepite so, to je bukvalno taj ukus. Finalno slanje. Jo, ne, jo. Pirinča na vodi, ima komadiće pirinča unutra. Duže, klik. Beri mi. A, ne svim se. Uf. Au, čekaj. Ovo je do jaja, čekaj. Ovo je slatko, nije ligavo, vode nastoje, prokriće blago kiselkasto, pa onda šećer. Ne želim više, budem Kinez.